Alo, šefe, kako je? Samo da ti javim da sutra neću doći na posao. Pa imao sam udes danas. Nisam s autom, već sa ženom. Ma išli malo danas u grad da prošetamo, nismo odavno, da popijemo kafu. I znaš, ono fino vrijeme, pa se one ženske obukle, skinule u kratke suknje, prođe jedna u mniću i ja se okrenem za njom automatski. Pa nisam zaboravio da je ova sa mnom. Skroz smetno, koga sam vas da sam. I ona imala onaj selfie štap u ruci. Kad me oplela po glavi, šef, odmah sam se strovalio dole na asfalt. Krv onda pođe, teč. I nazvala ona hitnu, kaže, normalno bi te trebala pustiti ovdje da krepaš, ali nazvaću hitnu. Pa onda došla ona hitna, malo me zakrpili ovo, zamotali mi glavu i govori onaj doktor, kaže, ne bi bilo preporučeno sutra da odmah idem na posao, da se rana ne bi zarazila ili tako nešto. Pa a i manta mi se malo. Pa bil mogo i kako sutra ostati kući. A da ne idem na bolovanje. Da uzmem jedan dan odmara. Dobro, šefe, može. Zakako je preko sutra praznik, dobro. Ali u srijedu da se prvi nacrta, može. Dobro, onda šefe, hvala ti puna, živ mi i zdrav bio. Hajde. Hoću, čuvat ću se, hajde.